svega želim da se zahvalim ekipi Slovena iz Rume na fair i korektnoj igri. Devojke imaju problema u klubu, smenio im se trener, otišli su im neke igračice. Mi smo to dobro spremale cele nedelje, iskoristile smo tu šansu da probamo da vratimo one bodove iz Beograda. Znate sami da smo izgubile gore nezasluženo, možda je bila takva razlika. Stvarno smo dobro igrale, evo idemo dalje, sada slede teška gostovanja, Vrbas i Kučevo. I nadamo se da ćemo da nastavimo dobro da igramo kao danas. Imali smo mnogo težak period, nismo imale halu, da malo i šut još nismo namestile, ali fizički smo dobro pripremljene i nadamo se da ćemo stvarno da održimo taj kontinuitet što smo započele sada.